Da li se dali piše odvojeno ili spojeno? Dali. Odvojeno. Pa koje je 29. slovo azbuke? 29. dž. Odvojeno. Koje je 29. slovo azbuke? Au. Sad ću se A odvojeno bi trebalo biti. Spojeno. Odvojeno. Koje je 29. slovo azbuke? 29. dž. Da li se dali piše odvojeno ili spojeno? Odvojeno. Pa može i ovako i onako, ne znam.